Ćao svima, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Moje ime je Lazar, vi gledate kanal Srpski Artgazam, jedini kanal, to jest jedan od onih kanala koji će vam uvek iskreno pričati o parfemima, gde možete najpovolje naći i zapravo kakvi jesu. Danas šta radimo? Danas radimo jedan krajnje zanimljiv klip. Zašto? Zato što vam danas predstavljam parfem koji još kod nas nije zvanično došao, bar ja to tako nisam video. Košta 30 evra, brutalno urban dopadljiv miris, a stvoren za leto. O kom parfemu se radi? Hajmo da vidimo. Naravno, pre samog klipa neko od vas će dobiti čitav dekant ovog parfema na kraju videa, kada ovaj klip pređe 200 lajkova, kada se subojte na kanal i kada me zapratite na Instagramu Srpski Artgazam. Kada smo se sve to dogovorili, možemo da krenemo na klip. Ovaj parfem ima iza sebe milion flankera i davno je nekad izašao taj originalni parfem. Prvi parfem iz ove serije, to jest ne serije, prvi parfem sa ovim nazivom, baš odavno. Uglavnom, ti svi parfemi su negde bili u fazonu onako nežni, kremasto, topli, za vrele sunčane dane i tople noći. Neki od flankera je čak bio bukvalno kao neka najlepša krema sa zaštitnim faktorom protiv sunca, UV zračenja. Ovaj parfem sada sve to apsolutno nema. A šta on to zapravo ima? Pa ima krajnje malo i drugačiji izgled. Ne drugačiji izgled bočice, ali sam sok je u ovom parfemu krajnje drugačiji. Kao što vidite, iz naslova ste vidjeli da ćemo danas pričati o Jil Sander parfemu, to jest Jil Sander parfemska kuća, da kažem, a parfem se zove Sun Man, ali parfum, kao što sam rekao, totalno drugačija priča svih njegovih prethodnika iz prošlosti. Zašto? Zato što ovdje imamo krajnje urban, letnji, muževan i blago Coca-Cola Sprite neki mix miris. Bukvalno takav miris. Skoro sam ga uzeo, testirao sam ga par dana i nikako moji crnki da ga pokažem i jedno večer su sedeli nešto da gledamo. Serija Vampirski dnevnici. Ja gledam treći put, ona prvi. I rekao, ajmo pre nego što krenemo da probaš ovaj parfum da vidim. Ona ga tu nešto krenula naopako, nije bitno, i uzde ona i ono, znači bukvalno kako je sedala ovako. Pap, wow. Znači, oduševljenje, bukvalno. Za parfum koji košta 30 evra, za parfum koji će se vjerojatno naći uskoro u DM-u, u Liliju i gde već, za vjerojatno malo skuplju neku kintu, ali ovaj parfum je samo rekla da je mnogo dopadljiv, da se baš sviđa i da je onako baš muževan, da ga vidi na muškarcu. Ta njena reakcija mi je negde 90 nešto procenata bila slična kao moja, samo što ja mogu da kažem da je ovaj parfum po meni možda da nju da se malo doprskate s njim ako već ga imate u svojoj kolekciji ili ga kupite ili uzmete dekant. Zašto? Zato što ga sunce mnogo roka mnogo pre ispari sa vas. A što se tiče noćnih varijanti, kada nosite ovaj parfem, traje, pa nije duplo duže, ali nekih 50% duže. Inače, nećete imati sad ovde abnormalne neke performanse, ali danju neko trajanje 4-5 sati. Tu je prisutan nekih sat vremena, aura je tu nekih pola metar, metar, dok se uveče ovaj parfem transformiše u sasvim nešto drugo, gde je aura tu do 2 metra, gde je projekcija do 2 sata i gde trajanje prebacuje uvek 6 sati, bar je ono što sam testirao u ovim vrelim noćima. Sada je kiša bila 2 dana, nisam ga nosio, a ako sutra bude opet ovako nešto promenljivo vreme, baš ću da ga stavim da vidim da li će se i po malo hladnjem vremenu ovde nešto promeniti. Znači, ukoliko želite taj otmeni, urbani, znači modern, seksi miris, da mirišete onako baš onako dopadljivo i šmekerski, muški, a opet blago, slatko i sveže, ovo je pravi parfem za vas, a da hoće da platite do 30 evra. Znači, tu notu, kad kažem neki miks između Coca-Cola i Sprite-a, pa taj neki sladak momena, taj prizvuk, na to mislim ovde, inače nije sladak kao sladak, jer u sebi ima i drvenastih nota, ima čak i notu kože za letnji parfem, ima bobice kleka i ima žalfije. Znači, onako baš krajnje
neobičan miks, nema citrusa, nema mandarina, naranđi, pomoranđi, manga, grejpa, šta sve već ne, a opet imate negde, vratno zbog tih bobicaka, ovaj prizvuk da vam daje taj, tu intrigu u smislu te, tog slatkog momenta. Uglavnom, parfem još uvek ga nema kod nas, ja sam ga našao u grupi, za sve one koji ne znaju u kojoj grupi kad god pričam o tome, posetite moju parfemsku grupu, parfemska družina Sandgasm, imat ćete link dole u opisu ovog videa, tamo se učlanite, možete da preprodajete svoje parfeme, dekante, da potražite neki parfem, imat ćete sve te linkove do proverenih online legit parfimerije, postoje ljudi koji imaju neke parfeme koji neko drugi nema, tako da pravac Facebook grupa, pravac opis videa i imat ćete Facebook grupu pored mog Instagram profila, to jest linka do Instagram profila i na primer možete naći ovaj parfem, ako ništa drugo, makar u dekantu. Tako da, dolazi u bočici od 75 ml, svi oni su se pravili u toj bočici, nisam nigde vidio neku veću. Okay. I volio bih da mi napišete u komentarima, to jest u komentaru, za sve vas koji ste probali ove prethodnike, a i ovaj parfem, da li se slažete sa mnom, da li ima tih razlika ili ih apsolutno nema, kako vam se čini uopšte cijela linija Sun Man od pre 30 godina pa na ovamo i da li bi vi nosili ovaj parfem ukoliko ste ga probali, znači pričam za one ljudi koji su imali prilike da probaju ovaj parfem, a za sve one koji nisu imali prilike da probaju, srećnik će dobiti 10 ml parfema kada klip pređe 200 lajkova, kada se subojte na kanal i kada me zapratite na Instagram profilu Srpski Ergazam. Sve te linkove, kao i do moje Facebook grupe, imate u opisu ovog videa, a i svakog videa koji budem izbacivao u budućnosti. Tako da ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Hvala što me gledate, hvala na ogromnoj podršci. Uskoro stižu novi momenti, novi projekti, novi ljudi i što je najjače, neki novi parfemi, malo da razbijemo ove copy-paste klasike u smislu vrtenja istih priča i forsiranja nekih. Ovde radimo skroz iskreno, skroz iz srca, tako da, eto, to je bilo to za ovaj klip. Ljubim vas, vaš brat, hvala na ogromnoj podršci i vidimo se very soon. Ćao! You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh.